Poštovani gledaoci, dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Gost Kopernikusa. Šabačko pozorište uskoro će novom premijerom obradovati sve ljubitelje pozorišne umetnosti. O ovoj premijeri, ali i drugim temama vezanim za pozorište, razgovaramo sa direktorom Šabačkog pozorišta Aleksandrom Stankovićem. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i hvala na pozivu. Evo, hvala i što ste se odazvali, a da kažemo, Šabačko pozorište u novu sezonu ušlo je ambiciozno. Samo manje od dva meseca je prošlo od prve premijere, a evo, očekuje nas i druga. Tako je, potpuno ste u pravu. Šabačko pozorište je vrlo ambiciozno ušlo u 2018. godinu. Mi smo u početkom februara imali prvu premijeru u ovoj godini, a zapravo već drugu premijeru u ovoj pozorišnoj sezoni. To je bila predstava Hajkana Vuka, a evo, 5. aprila nas očekuje nova premijera, predstave u našoj produkciji. U pitanju je komad Kakav kupleraj po tekstu Ežena Joneska koji režira Ivan Vuković. Evo da kažemo, ostali ste nekako dosledni tekstovima Ežena Joneska. Znamo da imamo veoma popularnu, odnosno kultnu predstavu Ćelava pevačica, a evo sad nastavljate i sa ovom. Pa, tako nekako, da, upravo ste, mi smo pre 24 godine postavili antikomad Ežena Joneska Ćelavu pevačicu, koja je, po rečima našeg reditelja ove predstave, sada verovatno predstava sa najdužim stažom na pozorišnim daskama u Srbiji, ako ne najstarije, onda među par tih koje su duže od dve decenije na repertoaru, a evo, desilo se da radimo ponovo Joneska. Ovoga puta nije u pitanju antikomad, u pitanju drama, Kakav kupleraj, koju nosi naš ansambl sa našim standardno dobrim glumcima uz gostovanje jedne glumice iz pozorišta u Subotici, u pitanju je Minja Peković. Evo, nastavili ste što se tiče i gostujućih glumica, nekako postaje tradicija Šabačkog pozorišta da imamo i gostujuću glumicu i verovatno li to doprinosi i nekako boljem radu samog ansambla? Tako je, mada kad pogledate u predstavi Kakav kupleraj igra 11 glumaca, od tih 11 glumaca 10 su glumci Šabačkog pozorišta, tako da taj jedan gostujući glumac stvarno nije mnogo, ali to je bio izbor reditelja koji je naravno napravio malu audiciju pre nego što je selektovao glumce za tu ulogu. Njemu je odgovarala Minja Peković za ovu ulogu i mi smo se sa njom vrlo lako i vrlo brzo dogovorili. Ona, osim u Subotici, igra često na gostujućim predstavama. Između ostalog, imala je premijeru u Somborskom pozorištu jednog komada koji je radio Kokan Mladenović, tako da se radi o vrlo dobroj i vrlo kvalitetnoj mladoj glumici takođe. Evo da kažemo, rad na ovoj predstavi počeo je 12. februara, samo 4 dana posle premijere Hajke na Vuka. Pretpostavljam da nekako to isto prelazi u vašu tradiciju da za veoma kratko vreme pripremite predstavu. Mi smo vrlo, vrlo dobro organizovan i uigran tim. Znate, vi vidite da je premijera bila u februaru mesecu, a već u aprilu imamo novu premijeru. Za ta dva meseca se mnogo stvari desilo. Mi smo Kakav kupleraj krenuli 12. februara od nule. Znači, samo sa čitalačkim probama. Za to vreme smo mi uradili kompletnu scenografiju, uradili smo kompletan kostim koji je išao u to, pripremljena je muzika, tako da kad imate dobre saradnike, onda to ide vrlo lako, svako zna šta mu je posao i onda može da se i dve predstave urade za dva meseca. Tako da smo mi jako zadovoljni. Evo, zadovoljni ste verovatno i sa predstavom Hajkana Vuka koja je ušla u selekciju za Sterino pozorje. Tako je, tu smo vest primili pre nešto manje od 10 dana. Ovo je inače prvi put da Šabačko pozorište samostalno nastupa na Sterinom pozorju. Do sada su predstave koje su išle bile uglavnom koprodukcije između našeg pozorišta i drugih pozorišta. Ovo se prvi put desilo i na to smo posebno ponosni da naša produkcija bude izabrana u glavni program Sterinog pozorja. U pitanju je praizvedba komada Ognjena Obradović, a potpisuje režiju rediteljka Nataša Radulović, isto mlada, da kažemo, rediteljka. Tako je, i tekstopisac i rediteljka su izuzetno mladi, oni su oboje 92. godište, to su, pa možemo reći, omladina 25-26 godina, koji iza sebe već imaju dosta dobrih i komada i predstava. Nataši je ovo treća ili četvrta predstava koju radi, Ognjeno je ovo drugo ili treće delo. Inače, sam tekst Hajkana Vuka je 2016. ušao u užu selekciju na konkursu pri Sterinom pozorju.
jer tamo postoji i konkurs za najbolje dramske tekstove u toj godini. Ognjen je bio, čini mi se, treći ili četvrti, nisam siguran. I nekako da, Šabačko pozorište ima tu praksu da prvu šansu mladim autorima, tako da su Nataša i Ognjen, koji je bio prisutan prilikom celog rada na predstavi, to odlično uradili, što potvrđuje ta selekcija za Sterijino pozorište. Da kažemo, dobro je za Šabačko pozorište kao i za sva ostala pozorišta što pojedine predstave se vide i van našeg grada. Tako je. Prosto mi smo recimo sa Rubištem obišli sve festivale, bili smo i u Republici Srpskoj smo igrali, Kainov Ožiljak se takođe igrao jako često van Šapca i značajno je to ne samo za promociju Šabačkog pozorišta i našeg ansambla, već i za promociju našeg grada u celosti, koji je jedan od retkih koji izdvaja značajna sredstva za kulturu svake godine iz gradskog budžeta. Evo, nedavno realizovan projekat Krugovi pokazuje da se nekako i publika vraća u pozorište. Jeste. Krugovi su zamišljeni vrlo ambiciozno. Sama ideja je bila da se u januaru i februaru, kada je inače mrtva sezona, s obzirom da su u pitanju novogodišnji i božićni praznici, da ljudi onako zimi sporije i žive i rano padne mrak i onda je sve u zimu sporije. Mi smo rešili da malo razmrdamo naše sugrađane i bilo je planirano da u nekih 40 dana se odigra 20 predstava sa našeg repertoara. U pitanju su naravno sve stare predstave koje već imaju određeni broj izvođenja i nažalost iz tehničkih razloga smo krug poslednje klasične klasike morali da odigramo u martu, ali eto sad kad smo videli sve to, mi smo vrlo zadovoljni, oko 3000 posetilaca smo imali i ono što je za nas značajno, bili su posetioci sa plaćenom kartom, što je pokazatelj da ljudi u Šapcu i vole pozorište, a da su spremni i da dođu i da pogledaju i da plate cenu karte. Evo, najgledanije predstave su bile Dečija Hajduci, Šekspirova Perikle i naravno Ćelova pevačica. Nekako se vraćamo klasici, da kažem. Tako je. Ti krugovi su bili podeljeni po određenom sadržaju. Imali smo krug komedije koji je u celosti bio najgledaniji. Te četiri predstave iz kruga komedije su imale najviše gledalaca. Zatim, nekako standardno dečije predstave koje su bile tu pred kraj samog dečijeg raspusta, pa su deca bila ovde i one su bile izuzetno dobro posećene. Hajduci su imali da skoro 300 gledalaca, što je gotovo puna sala našeg pozorišta sa sve balkonom. A od klasičnih i savremenih drama mi smo znali da će Perikle biti vrlo gledani, standardno Ćelova pevačica koja već 24 godine je na repertoaru našeg pozorišta. Zanimljivo je da su obe predstave u režiji Nikite Milivojevića, koji je takođe bio jedan od tih mladih autora koji su krenuli iz Šapca pre 20 i više godina sa Ćelovom pevačicom, a zatim je radio i Perikle, koja je, ono što je takođe za nju značajno, najnagrađivanija predstava Šabačkog pozorišta. U susret svojim sugrađanima izašli ste i sa pristupačnom cenom karata. Jeste. Krugovi su mogli da se kupe za 2000 dinara, čini mi se, svi krugovi. Znači, dobili biste 40 predstava, 20 predstava po 100 dinara. U suštini, moglo se kupiti i kao pojedinačni krug, tada su cene bile 150 dinara, odnosno svaka pojedinačna predstava po 200 dinara, što je inače 50% popusta u odnosu na standardnu cenu od 400 dinara koliko koštaju predstave u Šabačkom pozorištu. Evo, Šabačko pozorište polako počinje i da odgaja ovu najmlađu publiku upravo sa tim dečijim predstavama. Tako je, mi imamo dve svoje predstave koje igramo, imamo još jednu u koprodukciji sa Kulturnim centrom iz Valjeva, u pitanju je Nesrećna kafina, koja se ne igra tako često u Šapcu, ali kad god dođe i tu je sala puna, ona se igrala u krugovima. Tu nam je Mačak u čizmama, kog smo radili prošle godine. Tu su Hajduci koji su nešto stariji i ono što nam je u planu, verovatno do kraja godine, da napravimo još jednu dečiju predstavu. S tim što moram napomenuti da mi imamo izvrsnu saradnju sa Veselim Majmunčetom, koje vode naše kolege, Ljubiša Barović, i koji rade u svojoj produkciji dečiju predstavu, koja je bila skoro Mališa u zemlji knjiga, koja je takođe bila jako dobro posećena. Evo, da kažemo, i ta saradnja mnogo vredi jednom pozorištu. Naravno, jer
tu se, kroz tu dramsku selekciju, se deca dovode ne samo u pozorište, neka počinju da se bave glumom, neko će od njih možda biti glumac, neko će biti dramaturg, neko će biti reditelj, ali se stvara kultura i odlaska u pozorište i podiže se nivo svesti naših građana da je to jako bitno, ne samo za naš grad, nego i za naše društvo u celosti. Evo, gledajući ove predstave koje su bile u krugovima, da li su Šapčani više opredeljeni za komediju ili, da kažemo, za ove ozbiljnije dramske tekstove? Šabačka publika ima istančan ukus. Znate, komedije su pokazale da ljudi vole da se nasmeju, što je nekako i normalno s obzirom društva i na svetu u kojem živimo, ne samo u Srbiji, nego globalno. Znate, tako da kad dođete tih sat i po ili dva u pozorište i odgledate predstavu, vi zaboravite i svoje probleme i sve druge probleme, lepo se ismejete, ali sa druge strane postoji i publika koja voli ozbiljne drame, publika koja dolazi da gleda Rubište, koja je jako dobra predstava i koja je jako teška, kogod je odgledao predstavu, nije mogao ravnodušan izaći iz pozorišta. Ja sam to gledao i stvarno dva dana posle toga nisam baš bio svoj, tako da šabačka publika je jako dobra. Vidjet ćemo i sad na ovom festivalu gde su uglavnom ozbiljne drame, kako će to izgledati po onome što imamo sad po tim izveštajima o prodaji. Rasprodata je recimo Urnebesna tragedija, koja je komedija Dušana Kovačevića, ako može da se nazove komedijom, i rasprodate su drame. Evo, spomenuli smo festival, 16. aprila kreće pozorišno proleće u Šapcu. Šta je to što ste pripremili za Šapčane i naravno sve ljubitelje pozorišne umjetnosti? Jeste, ovo je tradicionalni festival, pozorišno proleće, treći put se organizuje u Šapcu u organizaciji Šabačkog pozorišta. Selektor je bio, kao i prethodne dve godine, Zoran Karajić. On je odradio odličan posao, selektovao je jako dobre i ozbiljne predstave. To su, znate, po programu samog festivala, to su predstave koje su u prošloj sezoni imali premijeru. Tako da ove godine dolaze pet predstava iz beogradskih pozorišta i jedna iz novosadskog, u Ividek i Sinhaza. To je novosadsko pozorište na mađarskom jeziku i uz tih šest predstava imat ćemo i dve naše, jednu Rubište i jednu koprodukciju. Evo, da kažemo, dosta predstava, Atelje 212, Beogradsko dramsko pozorište, Jugoslovensko dramsko pozorište, Narodno pozorište u Beogradu, Novosadsko pozorište, evo, da kažemo, i Šabačko pozorište sa dve predstave i, naravno, Narodno pozorište u Prištini. Mislim da je to baš dobra selekcija i, da kažemo, odlične predstave da Šapčani pogledaju. Jesu, ljudi koji malo ozbiljnije prate pozorišnu kritiku i koji vole da saznaju nešto više o pozorišnom životu u Srbiji, znaju i prepoznaju koje su to predstave. To gotovo svi kritičari pozorišni prošle godine su tri od ovih predstava koje smo doveli na pozorišni festival stavljali u prvih pet. Mi se tu malo hvalimo da je Rubište bilo na svakoj od tih listi koje su sastavljali pozorišni kritičari u prvih pet predstava, ali i Carstvo nebesko Narodnog pozorišta i tako, ako vam se tako čini, Jugoslovenskog dramskog pozorišta su bili selektovani u prve dve ili u prve tri predstave. Evo, da kažemo, nekako postaje naš festival, odnosno Šabački festival, internacionalni s obzirom i na goste. Tako je, mi svake godine uz festival se organizuju prateći programi, organizuju se okrugli stolovi kritike, dolaze gosti iz zemalja u regionu, u žiriju budu gosti koji su iz zemalja u regionu i to je u ovom trenutku, početkom aprila, najveće pozorišno dešavanje u našoj zemlji. Za kraj festivala u čast nagrađeni bit će premijerna izvedena i predstava Banović Strahinja, koja je rađena u koprodukciji Šabačkog pozorišta i Narodnog pozorišta u Prištini. Jeste, eto, upravo ono što smo pričali o tome koliko smo uigran tim uz rad na predstavi Kakav kuplera, i mi smo počeli paralelno da radimo i koprodukciju sa Narodnim pozorištem iz Prištine, koje radi Banović Strahinju po Mihizovom tekstu, a u režiji Nebojše Bradića. Naša dva glumca su angažovana u toj predstavi, Dušan Simić i naravno Zoran Karajić, tako da oni svakodnevno kad završe probe u predstavi Kakav kuplera i putuju za Beograd gde spremaju to. Inače, predstava će imati premijeru 12. aprila u Gračanici, 13. aprila će se igrati u Zvečanu i onda dolazi 23. aprila da se igra u čast
nagrađenih predstava na festivalu, odnosno čast nagrađenih na festivalu, i 25. aprila će imati beogradsku premijeru na sceni Narodnog pozorišta. Tako da će u nekih 20-ak dana imati 4 premijere, što je jako dobro. Festivali su obično odlična prilika da ljubitelji pozorišne umetnosti vide, odmere i uporede predstave koje se trenutno nalaze na repertoarima naših pozorišta. Tako je, vidite, vi ćete dobiti u tih 7 dana šest gostujućih predstava koje se igraju u Beogradu i u Novom Sadu i možete videti i gde se naša produkcija nalazi u odnosu na njih, a možete videti i te glumce koji su nam svima poznati, koji igraju u ovim ansamblima, i to je onako veliki, veliki doživljaj stvarno. Evo, nekako kada pričamo o pozorištu, umetnosti, uopšte moramo da se dotaknemo i budžeta. Koliko je opredeljeno ove godine za Šabačko pozorište? Šabačko pozorište je inače direktni budžetski korisnik grada Šapca u tom delu za kulturu. Šabačkom pozorištu je ove godine opredeljeno 8 miliona i 400 hiljada za programe. U tim programima veliki deo tog novca će biti iskoristen naravno za pozorišni festival Pozorišno proleće. Mi smo konkurisali i za dodatna sredstva kod Republike Srbije na konkursu Ministarstva kulture. Očekujemo da ćemo dobiti sredstva i od njih, jer prosto i dobili smo i prethodnih godina, jer je i sama Republika Srbija prepoznala da je Šabački festival jako značajan za kulturu, tako da od onog novca koji neće otići na pozorišni festival, mi smo uradili već ove dve predstave, a planovi su nam da do kraja godine, odnosno za iduću pozorišnu sezonu, uradimo bar još jednu dečiju predstavu i još jedan tekst, verovatno neku komediju, jer radili smo 2-3 ozbiljne drame u poslednje vreme. Mislim da nam je sad vreme da uradimo i jedan onako smešni komediografski tekst. Kada je u pitanju glumački ansambl, da li se tu šta menjalo, s obzirom da znamo da je prethodnih godina neki naši glumci su i otišli u penziju? Jesu, ali kao što znate, i za Šabačko pozorište i ustanove kulture važi odluka o zabrani zapošljavanja. Prosto mi se snalazimo na sve moguće načine. Ti ljudi su, neki su honorarci, nešto tih glumaca koji su bili u trenutku donošenja odluke o zabrani zapošljavanja na određeno, oni su i dalje na određeno, njihov status se obnavlja. Jeste, otišli su nam glumci u penziju, prošle godine su nam otišla dva glumca, na sreću nismo imali na drugi način odlazaka. Očekujemo svi da se taj zakon ukine, pa da onda možemo da nešto od tih glumaca koji su već godinama angažovani možda da dobiju i posao za stalno, kako bi se onda naravno oslobodio prostor da se angažuju neki novi mladi koji će nastaviti da nose ovaj ansambl. Evo da kažemo, jednom glumac, uvek glumac, tako i funkcioniše vaše pozorište, rad sa dosta ljubavi, da kažemo, tako, volje i dosta ulaganja u sve ovo što ste do sad radili. Jeste, ansambl je naš izuzetno dobar i izuzetno se poštuju i cene međusobno i prosto žive zajedno, i kada su oni u toj zajednici stalno u dobrim odnosima, onda iz toga moraju proizići i dobre predstave i ceo taj naš život je na višem nivou onda. Kažemo, dobar ansambl, dobra i uprava, verovatno i dalje planovi da se ostane na ovom nivou, a verovatno i da bude nešto bolje, festivali, učešće. Pa, da vam kažem, uvek može bolje. To je prosto, mi smo sada na jednom zavidnom nivou, vrlo smo dobro organizovani, ako se zanemare novosadska i beogradska pozorišta, Šabačko pozorište je u vrhu pozorišta u Srbiji, znate. Ali uvek može bolje i u tom delu produkcije programa i u delu organizacije, i mi ćemo uvek stremiti da budemo za korak bolji, da je taj festival ove godine bude bolji i organizovan i selektovan nego prošle godine, tako će biti i sledeće godine ako se bude radio. Isto tako je i sa predstavama, da se urade bolje i kvalitetnije nego do sada.
Pa da kažemo, vi početkom sezone, odnosno sezonu, otvarate revijom pozorišnih predstava, Šabačko pozorište, Teatar na pravom putu. Jeste. I to je prilika da se pogledaju odlične predstave. To još uvek nismo počeli da se bavimo tim, jer to bi trebalo bude kraj septembra, početak oktobra. Nekako na tom teatru na dobrom putu manje gostuju beogradska pozorišta, više su pozorišta iz unutrašnjosti, dolazi nam Sombor ili Kragujevac. Mi za sada nismo još počeli da razmišljamo o tome intenzivno, ali imat ćemo celo leto da se pripremimo. Pošto znate, kad ste u pozorištu, to toliko ide brzo da mi sada završavamo april i za maj još uvek nam je postoje neki termini gde šta i kako, tako da mesec za mesec pa izguramo. Da kažemo, i tokom leta ne mirujete, obično su tu neke turneje? Pa ove godine imamo seriju koja je krajem aprila, početkom maja. U nedelju ćemo saznati odluku selektora za Joakima. Mi se nadamo da ćemo biti selektovani tu. Prijavili smo dve predstave, prijavili smo Rubište i prijavili smo Hajku na Vuka. Obe su selektori gledali. Nadamo se da će jedna od te dve ići na Joakima. A preko leta pozivi stižu, još uvek nismo odlučili gde ćemo, čekamo još neke odluke iz Makedonije i nešto iz Crne Gore, ali o tom ćemo obavestiti naravno našu publiku na vreme. Evo da kažemo, znači premijera prvo 5. aprila. Tako je, prva premijera 5. aprila, Kakav kupleraj, jer repriza će biti krajem aprila, 23. premijera Banu iz Strahinje, njegova repriza, odnosno druga premijera u Beogradu 25. i to je. I pozorišno proleće kreće 16. I pozorišno proleće kreće 16. aprila i traje do 23. Evo, hvala vam na gostovanju u našoj emisiji. Želimo vam puno uspeha u narednom periodu. A za kraj da kažemo takođe da je od 16. aprila pozorišno proleće u Šapcu. U Šapcu, tako je. Hvala vam na pozivu. Hvala još jednom. Hvala i vama, poštovani gledaoci, što ste pratili još jedno izdanje emisije Gost Kopernikusa. Do narednog viđenja, želimo vam prijatno veče i doviđenja.